Vrata Centra za žrtve seksualnog nasilja koji funkcioniše pri opštoj bolnici u Sremskoj Mitrovici za sve devojke i žene iz Srema kojima je bila potrebna pomoć i podrška, od medicinske i pravno-savetodavne do terapijske i socijalno-edukativne, bila su otvorena 24 sata dnevno, 15 meseci unazad. Naš zadatak je znači da odradimo maksimalno tu kada dođu, u smislu da im pružimo podršku, da je važno da se ginekološki pregledaju, da se uzmu uzorci ukoliko je to nasilje aktuelno, jer cilj svega ovoga jeste da počinilac negde na kraju bude kažnjen, a znamo šta je na sudu, šta je važno. Važni su ti dokazi. 9 slučajeva seksualnog nasilja zabeleženo je u pomenutom periodu na teritoriji Srema. Prosto nema više situacije gde možemo reći da to je osoba, da je žena šetala noću po ulici i da je neko nepoznati sačekao i odvukao u neku prostoriju i pokušao seksualno nasilje. To su, nažalost, polubrat, brat, otac, očevi, prijatelji. Znači, to su oni ljudi koji okružuju, sa kojima ta osoba provodi to vreme koji koriste tu neku situaciju. Centar za žrtve seksualnog nasilja pri Mitrovačkoj bolnici osnovan je u septembru prošle godine u okviru projekta Zaustavi, zaštiti, pomozi kao snažniji institucionalni odgovor na rodno zasnovano nasilje u autonomnoj pokrajini Vojvodini, koji od 2016. do 2018. godine sprovodi pokrajinski sekretarijat za zdravstvo u partnerstvu sa Centrom za podršku ženama iz Kikinde. On u suštini, u nekoliko reči samo da kažem, podrazumeva povezivanje svih relevantnih faktora koji se bave i treba da se bave seksualnim nasiljem na ženama i uopšte nasiljem u porodici, koji je jedna bliska priča, odvojena s jedne strane, a s druge strane i povezana sa celom ovom našom temom. Projekat je podržan sredstvima Povereničkog fonda Ujedinjenih nacija za podršku akcijama eliminisanja nasilja prema ženama.